radimo, imamo planove, zadovoljni smo. Znači ovdje je urađena celokupna vodovodna mreža je promenjena, ljudi su zadovoljni, očekujemo dalje radove. Asfaltira se i ulica Sedma koja je do sada bila najgora ulica, a od sada će biti najlepša ulica i to je uglavnom to. Nema tu šta da nedostaje, imamo znači probleme, moramo da rešimo vodovodnu mrežu još u nekim ulicama, ima tu sporna i kanalizacija, sve će to da se odradi, sve će da bude i bit ćete blagovremeno obavešteni o svemu i o daljim radovima i o svemu što se bude dešavalo u ovoj mesnoj zoni.